U serijalu TV Lica kao sav normalan svet za 18 godina koliko postoji, intervjuisala sam više od 600 ličnosti. Neki od njih su nas umeđu vremenu napustili. Ova emisija posvećena je TV licima koje nećemo zaboraviti, glumcima koje je publika obožavala, Bati Paskaljeviću i Žiki Milenkoviću. Mihajlo Bata Paskaljević igrao u više od 200 TV serije i filmova. Živeo je za publiku, bio je omiljen među kolegama i dozvoljavao je da se na njegov račun prave, kako je govorio, razni štosovi. Imao je običaj da kaže da nikada neće odbiti tri stvari: čast u kafani, žene i ulogu. Večeras premijera, vidim da, sve da, tu. Da, sve tu od Ljubiša Stradelova i spremna sam premijera. Jel tako? Tako je. Ali dan će biti kao i svaki drugi, jel? Svaki drugi dan, tako. Ide sve po redu kako ide. Idemo na bazen, idemo... Nema tog uzbuđenja, to kao premijera je svakodnevna stvar. To smo prelazili davno. Imam kad dođe sam trenutak, ali pre toga nema. Nije važno. Pre toga idemo dalje. Ako za nekog može da se kaže da je TV Lice, to ste onda vi. Mislite. Potpuno sam sigurna. Sećam se čak jednom pre jedno 8 godina kad smo radili jedan razgovor, kako su se javljale obožavateljke 24 sata. Sećate se tako? To je bilo sjajno. Ćete da se spremimo pa da vodimo kucu? Pa dobro, možemo vodimo kucu u šetnju, samo kako će, vajde važno, lako će. A koliko je kuca? Ma imam dve kuce, imam od ranije, a onda prošle godine je bila jaka zima u novembru i onda jedno kuće je došlo ovde kod mene. Došlo kod vrata, tu danima sedeno, muvalo se, ja ga pustim unutra, ono više nije izašlo. Ostalo je kod mene. U ovom stanu živite dugo? Pa dugo živim, Boga mi, jako dugo živim. Jako dugo živim, to je stan koji, što moj otac tu stanovao i majka i tako. Tu sam dugo, tu je, kad mogu da pričam ovaj san, tu je bili romani, scenarija, šta god hoćete, mogli i filmom se prave ovde, od događanja u sanu. Ja se sećam kako sam bila fascinirana kućom u Kruševcu, blizu autobuske stanice. Kad sam prošla, rekli su mi, ovo je kuća Bate Paskaljevića. Kaže, Bate Paskaljević je bio jedan od najbogatijih ljudi u Kruševcu. Pa da, u stvari, moj otac je bio tačno, to tamo sam odrastao, to je bilo kao u bajci. Bilo je jako lepo, simpatično sve. A šta će se, život menja sve. Sad se govori, piše o tome da treba se vrati ta kuća i tako ako se vrati. Čekajte, je li istina da je ovo mesto gde je fabrika Merima bilo vaše dede? Pa jes, isto bilo sve. Sve je to bilo, ima puno toga, puno tih nekretnina, puno tih placeva, kuća, fabrika i tako, ali šta će od toga biti, vidjet će. Rekli su mi čak, ali to mi je prosto bilo bajkoliko. Kaže, prvi automobil, ono na motor, bio Batin i Batu su vozili u školu. Tačno bio automobil Packard koji me vozi u školu, a ja sam u to vreme teško podnosio benzin. I onda iza mene išao Fijaker sa jednim ovako Mađarom, pištom zvanim, koji išao iz automobila, uslušaju da meni pozdje, da im pripadne muka, da ja pređem u Fijaker, onda im tako Fijaker onda u školi. To je sve bilo blizu, to nije tako daleko. Zamislite kad vam vrate sad sve te nekretnine, šta ćete s takvim parama? Šta ću da radim? Šta biste radili s tom? Snimaću filmove. Pa nije vede da ćete ulagati pare u film? Pa ja bi, ako može. I posle kažu Bata Cici. Pa dobro, to se to kaže sada, kod nas će biti. Ajde da vidimo kakve su kuce. Ajde, samo da i treba ih izvuću odande. Jel da? Hoćemo gore u proletarskih brigada. Možemo, evo sad ću onda. Dakle, ne znam ni jednu osobu iz javnog života o kojoj se ispredaju tolike priče. Recimo, pričali su mi kako ovuda prolazi autobus 24 koji vas vozi kao taksi. Jeste, tačno. Ja obično sam u gradu i kad idem, onda stopiram taj autobus, on stane sam i pita me gde ću i tako dalje. Evo da ja idem tim autobusom i stopiram da hoću, stanem tu. Onda izađem iz autobusa, recimo kod nekog kafića, pa kažem, izvinite, ima neki sponsor da plati ovde kafu jednu za mene. Kaže, ima, ajde, onda siđem dole, popijem kafu i kažem, a vrati se po mene, recimo, za pola sata, sat nije važno. I vrati se. I vrati. Toliko su bi pričali razne priče, rekli su, pa Bata stvarno ide da pliva na tašu, ali moraš da vidiš da li stvarno svaki put prođe i ne plati. Kažu da ste negde u Nemačkoj svoje vremeno. Da, ja sam tu, kad sam bio u Nemačkoj. Pošto volim te bazene, pošto se bavim te plivanjima stalno, onda se recimo sin
koji živi u Nemačkom, recimo, bira gde će stane da bi imao, da bi bio blizu neke baze. Onda ja odem u taj bazen i vidim tako jedna grupa ljudi, velika grupa ljudi, mali, ulazi u bazen, kaže čus, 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 idu dalje. Grupa onako prolazi. Ja stanem na kraj tog reda, čus, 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 ja tako mesec dana, čus, čus. Na kraju me zovem, pitam, jeli, izvinite, pitam Nemačko, izvinite, ko ste vi? Sam to se plaća, a je, nisam znao, rekao. Jeste ispostavili Nemci račun na kraju? Nisu stigli. E, jedno bi mi Nemce da pređemo u životu, bude mi lakše zbog toga. Inače, govore o tome, o tom već o taksi koji me vozi, recimo, onda ja idem, recimo, do Sava centra, ili to, teče kanala našeg, on, recimo, kaže, ne znam koliko, kaže, recimo... Aj. 300 dinara, koliko, 200 dinara, kaže, ja mu dam 100, a on kaže, ajde u drugi 100. Pa rekao, duže, vozi se i ti, 50-50, pola. Da podelimo troškove taksija. Strašno. Ali ima malo ljudi, znate, obično se svi foliraju kad su ovi ljudi iz javnosti u pitanju. Uvijek bi volili da budu... Ajde. Da budu lepši, bolji, da nemaju manu, da nisu ovakvi i onakvi. A vi lepo to priznate, sve što jeste. Znate, ta čovek ne može da bude bez mana koji ješte to. To nema. Treba samo te svoje mane na kraju krajeva nekako pretvoriti u vrline. Iskoristiti, pretvoriti u vrline. Možda sam ja to uspio, eto, šta znam. Šta znam, ne znam. Ali je li imate ono što imaju ljudi koji se bave javnim poslom, a to je ta neka doza sujete i želje da vas svi vole? Pa, jeste li, to se vidite, to se dobro, što se pojavilo se to, da sam vrlo ovako neraspoložen ako me neko ne voli. Da? Sad sam u Novom Sadu bio na premijeri filma Mrtav vladan, gde je aplauz trajao ne znam koliko dugo sam se pojavio na kraju. Jako dugo, tako da me to skoro rasplakalo. Oni su prosto ustali iz sedišta i mene to jako dirnulo mnogo. Puštamo. Aha. Ajde da se spremite za bazen. Ja samo uzem turbu. Ispoštovali smo sve propise za ulazak na ovaj popularni bazen. Vi ste u full opremi, ja sam u pratećoj, što bi rekli. Ali sve vreme razmišljam sad dok smo se pripremali onom što ste mi rekli kad smo dolazili. O tome kakva je intenzivna vaša ljubavna patnja. Pa nešto mislim uz dužno poštovanje godinama. Da se intenzitet ljubavi menja? Pa znate šta, ne menja se. To je, ja ne znam da li je to... Mislim da to ipak isto pojedinačno slučaje. Zavisi od čoveka, zavisi od osobe. Ja sam rekao malo pre, a i skoro da sam ja prišao sam emotivan čovek i vjerovatno je to možda meni tako. Teško padaju razne te razne dogodoštine u ljubavi i mada delujem ja tako, što bih rekao, olako i lako, ima da po mojim pričama, po mojim tako izvesnim intervjuima, nije sve to drugče, u stvari je suština u tome da čovjek kada voli iskreno, onda mu je teško, nije mu lako da izdržava sve promjene u ljubavi, sve ljubav oscilira, već je to ona je ta koja na kraju krajeva. U životu sam imao toliko puta i baš i s tom mojom brazilkom ljubavi kaže ona uvek tvoja, sempre tua, sempre tua. I na kraju sempre tua, ona malo te nekada je ostavio. A čekajte, ajde, to je zanimljiva priča. Znači, vi ste se upoznali? Ja sam upoznao tu, upoznao sam s njom. Ona je bila tranzit, ovdje dolazila u Beograd, da čeka vizu za ostale zemlje. I tu je, ona se bavila pevanjem, igranjem, svim mogućim tim atrakcijama brazilskim. I onda je tu pevala i radila igre u Metropolu. Ja sam tu primetio kada je šetala po ulicom, tom bulevarom. I pošto ona mene gledala na nju, onda je došla do nekog kontakta od toga i buknula je ljubav. Eto, to što kaže ljubav je buknula velika, tako da se ja preselio u hotel Metropol zbog nje. A nažalost ona je bila udata, imala je muža koji je bio njen partner kao artista, bio je bacač noževa, što najgore. Znači da je to konkurencija bacač noževa, ona nije naivno. Nije naivno, ali ja sam to tako je zagrizao, to je ušao u tu stvar. I to je trajalo ovde, se razbuktavalo. Ja sam živo u tom Metropolu, čekajući da ona dobije tu vizu. Mislim se da ja mogu da odem
za dalje, za Tursku, za ovo svima, nisam... Ona je dobila to i kada je treba da ode, ona je zvala i mene, nisam mogao da idem. Ona je rekao, vidjet ćemo se, srećemo se u svetu i tako dalje. Zvaće me kad stigne, recimo, u Tursku. Kad stigne u Tursku, nisam mogao s Tursku ovim vizu. Onda ona otišla, jednog dana sam joj dobio telegram iz Kaira, gde ona kaže, čekam te 1. aprila u kazinu Abdin u ponoć. Ime svoje potpisala, Reninda se zvala, Reninda. Ja nisam okrevao, to je bilo par dana do 1. aprila, vrlo malo. Onda su odnosi naši bili s tim zemljama arapskim jako dobri. Ja sam vrlo brzo dobio tu vizu. Ja sam seo u avion za Kairo, to večer, tu noć, taj dan, ne znam što je to bilo. Odletao sam samo, stigao tamo blizu ponoći. Našao neki stojodesem dal neki hotel koji je bio tamo, zvao sve se Green Valley, Zelena Livada. I kad sam pitao gde je taj kazirobio, kada gospodine kazirobio, to je skupa stvar, mogu za vas, nemojte vidjeti tamo, ne, ne moram, ja vidim tamo. Ja sam otišao tamo u kazino Abdin, došao na ulaz, tamo stao neki veliki Arapi, da kažemo, i gospodine, izvolite, ja kažem, da, vidim, tu imam sastanak jedan sa jednom igračicom, brazilskom. Ko je brazilsko? Preko sto brazilsko. Kaže, gospodine, kome uopšte nije došao. To je veliko pitanje, da li će doći i kada će doći. A zašto? Preko sastanak jedan sa njom, ja sam zaljubio gospodin. Sartinski, ja vas je ne zakazujem sastanci, to se završi prilikom prvog susreta i to se ne ide dalje. Znate šta to je? Jako nesigurna stvar. Ja sam bio zapanjen tu, naravno, ostao onako potpuno izbezumljen. I šta sam, pošto je to toliko jako u meni bilo, a već sam napravio u porodici skandal, napravio skandal u Beogradu, napustio seriju snimanja kod Lore Đukić, napustio sve. Bilo mi je vrlo neprijatno i glupo, se vraćam. Ja sam rešio da ostane tamo. I tamo sam ostao i tu je bilo raznih događanja, čuda. Naravno nisam imao ni para dovoljno, sam para pozemljivao, zaduživao se tamo da bi izdržao sve to. Spavao sam i u parku, dešavao se spavao u parku, pošto nisam novac za hotel. I otvorim oči, vidim se, stoji neki čovek, ogroman, neki Egipćanin sa kamom u rukama i kaže, all money, sve pare, kažem, I have not money. I ovamo, namo, drž, ne da ja nekako da se ne pobegnem, tu svi taksi stalno kruže. Tako da sam ja uletao u neki taksi, pobegao i tako se spasno. Znači, vrlo su opasne situacije tamo. I sad to je trebalo, tako kažem, danim i noćima. I jednog dana sam ja jedne noći na sunce otišao tamo u taj ponovno kazino Abdin. Ušao unutra da pogledam taj program i na divno čudo konferencije ne javio njenu tačku. Ona je tu izašla na studiju. Kad me videla, ona se prosto konsternirala. Naravno, onda je posle toga došla, otkud ti, pa kažem, pa ti si me zvala. Pa ja sam se šalio, kaže, ti si odbio svatu. Ali to je kasnije sve nekako ispalo da je i kod njeni nije baš tako jednostavno bio. I onda smo se rastali tu i ponovo smo se sreli u Parizu jedne godine kad sam ja imao stipendiju francuske vlade, studija glume. Čekajte, vaš tata, je li istina ta priča da vaš tata u stvari uopšte nije ni znao da ste doveli snagu? Pa nije znao kad je vidio za panio čovjek. Ona mu kaže, bonjour, papa, kaže, već li koji papa se bio to s tim. Tako je došao posle do, eto, do sina, do svega i... I to je jedino dete koje imate? Imate dva unučeta? Jeste, da uopšte živi u Nemačkoj, on radi, bavi se biznisom, dobrom ide. Ali moguće da ljubav može u životu da bude takav pokretač, da je ona razlog zbog čega oni uvek kažu, bože, bata, ali se dobro drži? Pa moguće. A bata Sujeta neće da kaže koliko ima godine? Ne, nema i potrebe. To je tačno, dok sam kao mladiš. Nikom nikom ne ide, tako je, nema i potrebe, ali moguće da pokreću to i traži. Stalo sam u pokretu, stalo sam negde, muvam se, traži, mi jurim, tako da. Treba stići sve to, treba uraditi. Pa naravno. A za to služi dobra kondicija, eto, sad ćemo malo da uživamo da vas vidimo kako plivate. Pokušaj.
Je li to uvek takva kontrola? A moram da vidim kako izgledam, da, da, kako izgledam. Ipak je važno to. A taj glumački posao nosi sa sobom strašnu dozu sujete. Pa da vam kažem, jeste. Ima, recimo, jedna... To se zapamti još kad sam na početku karijere svoje. Bio je neki profesor Rakitin, stari profesor Rus poreklom, koji je bio ovdje u emigraciji, koji je rekao na prvom času tom, kad nas je skupio sve, rekao je, kao glumcu možeš sve da kažeš, ali jedin mu ne diri u sujetu. To znači, to znači da mu ne kažeš nikad, ako mu kažeš da recimo, a već sve si bio sjajan ili sjajno glumiš, sjajan, onda posle toga možeš da mu kažeš šta hoćeš. Znači, važno je ne dirati u tu sujetu. To mnogi ljudi ne znaju, onda kada sretno kaže, hoćete posle premijere recimo, ili posle predstave, hoćete kaži mi što iskreno, nemoj, molim te. Nemoj, molim te iskreno, samo mi kaži. Laži me. Idemo u pozorište, zato što ste mi rekli da ćete danas vidjeti kakav vam je program. Pa koliko predstava igrate sad? Igram dosta predstava. A ovo je u pozorištima čuvena anegdota. Se čuli jednu anegdotu kad sam zaspao na sceni? A to se nikad nije desilo. To se desilo meni. Bila neka predstava od Brešana, svečana, večana sa velikim... A ono u pogrebnom zavodu. U pogrebnom zavodu, jeste. Pun velike ansamblije, tako da ja igram tu jednu ulogu nekog skitnice i na kraju završavam komad. Komad se završava na meni time što na određen šlagvort ja iskačem, stave me da bi me sklonili od pogleda nekih ljudi, stave me u mrtvaški sanduk, s tim da ja na određeni šlagvort iskočem iz sanduka i izgovorim monolog. Uđemo u taj sanduk, ko sam bio premoran od tih predstava silnih snimanja, i ono što se žalo dalje, samo u jednom određenom vremenu ja otvorim oči i shvatim ne znam gdje sam. Vidim oko mene mrak, tamo šta. Izgranem se, shvatim u zadnjem trenutku. Sam ja u sanduku stvari, da ko zna šta je. Oni su tamo lupali, treskali, vikali, dali se. Publika videla šta je, smeje se, smeje se, sve im se valje. Ja izletim i sad, ko čupavac iz kutije i počne da se derem, da govorim, ono vriska, da ne mogu se vidjeti. I tu padne zavesa, naravno. Ali kažu da vam se događalo i da zbog tezgi sjedne na drugu, kasnite i u pozorište, pa se to odlaže. Ma da, nije bile mnogo tih stvari, ja nisam nikad mogao da odbijem ništa, uvijek sam prihvatao sve da radim. Zrešavalo, recimo, da imam snimanje na televiziji u jednom čuvenom kvizu i to je bila vreme kvizova, ti koji vodi Mića Orlović i sam režirao. I ja odem u ovaj, a imao sam, ja shvatim da imam predstavu u to vreme. Ali se dogovorim nekako sa tim čovjekom koji vodi predstavu da niko ne zna, a da u toku pauze ja zbrišem na televiziju, snimim taj skeč i vratim se na to. To je jedna sumanuta ideja, ali eto se ne izgubi ništa. I ja to se organizuje, odem na televiziju, odigram prvi čin ovdje. Pauza, kaže ne bi ništa, pauza 15 minuta, ja trčim tamo, na televiziji, stanem tada, kaže kamera jedana bati, bata spreman, spreman, tu je, evo ko snimo, stop, kaže Benny Hill iz Londona se uključuje. A, majko, evo može biti se šok, šta da radim. I ja odlučim da ostanem tu, javim tamo da produže pauzu. Pauza je trebala 45 minuta. Ja sam snimio ovdje, odem tamo. Oni me gledaju ko možda nisko čudo, deveto, ja uletim na scenu, odigramo to. Ali da bom je dobijem otkaz, zbog koje bio sam sudski savrač. I to je čuvena anegdota, bio je Branko Pešić, bio je predsjednik grada. Kad smo mu rekli, pa daj, nam kaže ovom upravniku, tada bati, ja moram ga da vrati bato u godište. Noću, brate, vratit ću ga, samo i on, eto, kaže, a vrati ga, molim te, kaže, mora da vrati. Samo molim te, kad bata igra pauza 45 minuta, da možeš ovaj stigne svog reda. Pa naravno, od tezgi se živi u ovom poslu. Idemo polako u pozorište. Ajde, važi, idemo pa da vidimo šta se dešava tamo. I ovdje je kontrolni plan, ovdje je repertoar koji se igra, predstave koje imamo. Dobro. Da, ja imam ove, ovo mjesec imam, boga mi, neki to vole vruće, dva puta imam. Imam i Lukreciju, tako da je to, znači, neki to vole vruće imam. 20. i 28. jeste, ali u kreću imam, vidite kad, 24. jeste, to je ovaj. 20. i 24. i 28. jeste, tada imam, to su te tri predstave. Ajde da prođem malo kroz pozorište, rekli ste im da hoćete samo da se pozdravite sa kolegama. Da, ajde, da li ima nekog tu od kolega, još je mrak na sceni. Kaže, da, neka nova predstava, jel?
Da, ne, obnavljuju presto, Evo, to je. Ajde da vidimo kako to izgleda. E, da vidimo. Obično je puno ovde, kažem, repertoar takav da, da publika rado gleda ove predstave. Ovde glumci su sjajni. Kad pomislim, veći deo života je prošao iza kulisa i iza kamere, odnosno ispred kamere. Televizijske kamere, filmske kamere i možda je to najljepši deo života. To je život u nekim iluzijama koje je verovatno lepše u stvarnosti. Možda je zato i lepo baviti se tim poslom, jer čovek je stalno u oblacima negde, negde van stvarnosti. Tako se izdržavalo sve što je u životu i teško i što je lepo, krajnje vidi. Ali, kad bi ponovo radio, isto bi radio ovo sigurno. Mata Paskaljević preminuo je 2004. godine, ne dočekavši premijeru svog poslednjeg filma Pljačka Trećeg Rajha. Ostaće upamćen kao omiljeni glumac na prostorima Stare Jugoslavije. Živojin Žika Milenković snimio je 30 filmova, 300 TV serije i emisija, a igrao je oko 150 pozorišnih predstava. A dočekao me govoreći o životu koji se nije razlikovao od života svakog penzionera u našoj zemlji. Žiko, ćemo u kujinu? Može u kujinu. Kuvam pasulj neki. Dobro. Pa sam ga sad isključio, da ne mora da mu mislimo, tamo ima više mesta. Dobro, dobro, stešćemo. Kakav je ovo inventar lekova? Na šta ovo liči? Za jednog mladića? Ne. To su mi trajni, vidiš i ovde imam lekova. Ajde, pa dobro, deci. Kako zdravlje? Pa dobro, ja, evo, znaš kako, držim se pod lekovima, poštujem to i gotovo. Neću da kažem ja koliko godina, hoćete vi da kažete. Šta? Imate, koliko imate godine? Ko je danas datum? Danas je datum 14. januar. 14. Tako. E, čekam 26. Pa da bude? Pa da ti kažem koliko imam godina. I super izgledate. Ajde. Idemo tamo. Ajde, ste isključili pasulj? Jesam, isključio sam to. Isključio sam ringlu, sve je okej. Deco, sedite negde, ima dosta stolica. Dobro, Žiko, kako vam protiču penzionerski dani? Siromašno. Eto, da ti ne kažem. Sumorno. Sumorno, sigurno. Dobro, imam ja i svoje knjige, i svoje hobije neke. Tu se negde zadržavam na tome. Ali to nije tema za ovu emisiju. Neću da opterećujem auditorijum koji sluša i gleda. Kad smo se sreli pre neki dan, vi kažete, a u Nemci. Ja kažem, šta ovo čovek kaže? Nemac, to znači. Šta znači Nemac? Nemaština. A nemaština. Stigli Nemci. Stigli Nemci. Da. Da ti kažem, pa potpuno je, ostalo je sve na toj jednoj bednoj glumačkoj penziji. Uvek se govori o tome kako su glumačka primanja mala, a ja mislim da svi ostali koji imaju male penzije kažu pa nije valjda glumcima tako. Jeste. Dobro, vi imate ćerku i imate unuka koji su ovako, kažu, vrlo predani i stalno vam tu na raspolaganju. Jeste, oni ne žive sa mnom, ali su pažljivi, nežni, imaju, obraćaju pažnju, u stvari ja na njih obraćam pažnju. Nema nedelje, nedelja kao dan, nema nedelje da mi unuk ne dođe na ručak. Ja spremim ručak, onako kakav on voli, mi sedimo zajedno, nekad i čerka naravno, ali on je obavezan. Unuk je već fini momak, 17 godina ima. I kako se zove? Žika Milenković. Baš se čudim. Pa što se čudiš? Šalim se. Pa šta bi drugo? Pa ja moram da budem koliko toliko, možda i egoista, ali eto, to bi mi, on, smatra sam da nema razloga da se postidi tog imena i prezimena. Dobro, nama je danas plan ovakav, isključimo ovo što se krčka, ali kuvate svakog dana? Kuvam ne svakog dana, po potrebi. Aha. Kako ste naučili da kuvate? Morali, pošto ste sami? Pa sad ne mogu da ustajem da ti dam. Možete da ustanete. Jel mogu? Da, to je evo, trenutak. Takozvani bežični mikrofon. Sad ću ti pokazati moju knjigu. Aha. Evo, idemo mi za vama.
Ha? Idemo za vama da vidimo. Ne, ne, doneću ja. Doneću ja. A, u Patin kuvar. A, ovo je spas za mene. Ovo je, piše, veliki narodni kuvar. Dobro. Tu ima, ne znam koliko, preko 600 stranica, ne mogu da vidim ovako. 800. Jel ovo, koliko je ovo, Tanja? 864. Pa na kojoj strani otvorite ili bilo? Ja imam po abecedi. Šta ću da kuvam, ja pogledam tu, evo, tu je sve. Pa onda otvorim tu stranu. Ono što ne znam da kuvam, ono što znam da kuvam, znam. Ono što ne znam da kuvam, ja uzem onda to, pogledam. Sada to ima više varijanti, ja izaberem najbolju. A koja... ovde vidim, pisani su i neki recepti. Ma jeste, pita. Pita u pita rerni. Pita je u rerni. Jeste, pa šta da radi, eto. Eto tako, Tanja, živim, životarim. Eto, snalazim se koliko mogu. Neću da se predam. Neću da klonem duhom. Mislim da sam još uvek, bez obzira na objektivno stanje mog zdravlja, ali ja subjektivno ne želim da se predam ničom. Ajde da zovemo vašu čerku da pitamo je li nas prima na kafu. Ajde. Pa idemo tramvajem put Novog Beograda. Zato što su mi ukrali ceo alat. Neko, ne znam kako je to otvorio. Ono, imao sam ono limenu, ono kutiju. Dobro. Ja ne smem da krenem, ako mi ispusti guma, ja nemam čime da je otvorim. Da je skinem, da je zamenim. A nisam trenutno, ne znam ni koliko to košta, nisam trenutno pri parama. Tako da, eto, ne volim. Sad kad vam stignu one dve zaostale penzije što obećavaju političari... Ma, eto, ne, idu meni... Biće tri, a kad meni, kad meni stignu ovo što repriziraju ovo... Aha. To je izvesnije, to je bolje. Izvesnije nego ova penzija? Pa šta, nije valjda da ne verujete političarima da će biti isplaćene za ostale penzije? No daj, ne pričaj. Ne pričaj. Ko je verovao još u političare? Političar. Je li to neko zanimanje? Šta je to? To. Biti političar, to je nešto... Šta ja znam, danas jesi, sutra nisi, preksutra opet jesi. Političar nije zanimanje. Nije zanimanje. Nema zanata, jel? Nije zanata, to nije znanje. Evo ovde ćemo, ovde je moja samoposluga. Zdravo, ljepotce! Kako si živo? Dobro, šta mi radiš? Evo, radimo. Dobro. A kad se čovek bavi tim, da kažem, poslovima ozbiljnim i ozbiljnim dramskim ulogama, kakve ste igrali u životu, pa onda malo televizije, pa televizija doneste neku mega popularnost. Pa eto, tu popularnost probaju da iskoriste tako što kažu, e, Žika je uz našu stranku. Kao, ne. Verovat će im ljudi. Ne. Ne. Da ti kažem, ja sam jednom mom dobrom prijatelju, estradnom umetniku, koji se bio kandidovao u jednom trenutku. Neću da ti kažem ime, nema smisla. Ja sam mu rekao, on je estradni umetnik, pevač. Ja sam mu rekao, pa dobro, šta je tebi to trebalo? Jesi ti hteo da tvoje ploče ili tvoje pesme slušaju samo ti iz te stranke? Ti si sredinski umetnik, ti si umetnik za sve. Prema tome, za tebe mora da vole, da slušaju i ovi, i oni, i ovi, i ovi, i ovi. Da ne praviš tu nikakvu razliku. Ne znam koliko me on poslušao, ali to je istina. Ja sam mu veoma ozbiljno to stavio do znanja. Da tako ne smije, ne može da bude. Stigli smo. To je ovo.
Nemoj. Evo ga. Jesi dedo? Pa zar me ti dočekuješ prvi? O Bože, gospode. O Bože, ovo je... Zdravo Žiko, ja sam Tanja. Tanja. Žika Milenković i Žika Milenković, divota. A ovo je Bili. Ovo mi je čerka koja je pokušala da se bavi kuvanjem. I evo šta je napravila. A ja kuvam već tolike godine. I nikad ništa mi se nije desilo, evo. Evo, ovo je litra vrele vode, na šac. Ma da, o, omaklo se šta da. A nije, diskusno učili da a kuvate, nije na mene, ne smije da bude trapava, jer ja nisam trapava. Šta da radim kad nisam izučila školu od pravog ovaj, čoveka? Ovo mi je unuk, ako hoćeš da ga uslikaš, koji se, nažalost, zove isto Žika Milenković. Pa ne znam šta će da bude s tobom da mene... Da kasnije ne obrukaš ime. Ne obrukaš ime i da kažu Žika bio je, ako je to tako bio kao ti što si. Moj lepi dečko. Žiko, moram da ti kažem šta je deda rekao. Rekao je Žika je fantastičan. On ide u grafičku školu i ja mu kažem, pa dobro, dete, što stalno ruke da ti budu umrljane? Da, ja sam mislio da je to ono da olovo, ja sam mislio to ono slaganje. Slovoslagači, znaš ono, zašto da budeš stalno prljav, to je i otrovno. Ma sad je to napredni deda. Da, ne, ne, ti si to meni rekao kad si se upisivao, odmah si mi rekao, ma deda, pa to nema veze, to su sve kompjuteri, ja nema. A nije valjda da dedu nisi naučio da radi na kompjuteru? Ne. Pa pokušavali smo, ali baš nismo. Tanja, slušaj, ovo je priča za priču. Jao, ime. Otišli su... u Južnu Afriku kod neke drugarice njene. Cale, daj mi ti njene. I meni na četiri strane. Dobro. Četiri lista, osam strana. Napišu oni kako da uđem u kompjuter i šta sve redom. Da nam pošalje poštu. Na tri lista kako da izađem iz toga. Dobro. A na sljedeća četiri lista, još osam strana, kako da pročitam njihovo pismo od tuda iz Južne Afrike. 21 dan su bili tamo. Nisam pročitao pismo, niti sam napisao pismo, niti smo se čuli. Pa dobro, ste probali bar? Isprobavao i zalutam negde. Znaš, što ti je kao neki... To je za mene lavirint. I još uvek ja to ne znam, ništa oko toga. Oko tih... kompjuter, ovaj... Ima vremena, uvijek si mlada na moći. Neću moći, ali da ti kažem, pa dobro, pismen sam, znam i ćirilicu i latinicu i to je... Šta će mu kompjuter? Pa i završili ste taj neki fakultet. Jesam, pa dobro to, ali hoću ti kao, ovo ne mogu nikako da savladam, to je za mene španska sela, ja to... Ja sam ti to mnogo puta rekao. Dedino unuče. Bili! Daj mu povodac. Dobro. Vidi, deda nas je zvao danas na pasulj. Kaži, jel imaš preporuku za pasulj ili ne? Pa zavisi koja. Ako je prebranac, onda idite. Nije prebranac. Šalma spasulj. Ima... E, stvarno. Imali smo komentar. Ima nekoliko rebaraca je tamo. Ajde sa mnom da baciš džubre, dedo. Ajde. Prošite sa mnom, tamo nema. Da, ja ću da ga otrčit ćemo. Da ne zadržavamo vozača. Odi, Bili. Odi, Biko. Trči da batiš djubre. Odi. Odi, odi. Odi malo, da se ti i ja ljubljamo. Evo, baš kažu u kraju, jednog velikog i opasnog psa šeta glumac Žika Milenković. Da. Sladak je. Aha, odi.
Kažu da nije bilo srećenijeg dede kad mu se rodio unuk nego vi. Ja znam da su meni tad pričali neki televizijski ljudi, ide Žika okolo i časti, rodio se mali Žika. Jeste. Jeste, da znaš. Ja sam tamo... gore, gde se porađala čerka. Ja sam, čini mi se, 24 sata dok se nije na prozor pojavio nekoga. Čekao ispod prozora, da, ponosni deda. Da, bom, pa sigurno. Ti kad imaš dete, pa samo ti dete, a nemaš posle još generaciju, uvek si nekako uskraćen za tu generaciju koja će da te, sigurno da te nadživi, preživi i da čak prenese te gene ili ta sećanja na nekog tamo ko zna koga. A je li istina da dede i babe uvek razmaze više unučiće zbog toga što im sve dozvoljavaju za razliku od toga što su branili svoji deci? Pa jeste. Manjka odgovornosti, a viška ljubavi. Jeste, jeste. A, ili jeste? To je istina. Na primer, lično moje bake, koje... Moju mamu je uvek je voštila kad god je bio neki problem. Kad god je moja mama napravila nešto, mi je voštila. Meni nikada igla ruku nije. A li deda voštio nekad, što bih ti rekao? Da. Nikad. Mene, nikad. Ma, tamam, posla, ajde. Ne, mi se dobro slažemo. A ličite, moram da kažem. Ja ličim. Ličite. Znači, ličim ja na njega. Samo da nemam njegovu kosu. Šta da imaš? Ne, samo da nemam tvoju kosu. Dobro, pa dobro. Ali opet, daj Bože da imam njegovu pamet. Mladić je s prosečnim godinama života 50, aj mu šetnju. Ajde. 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 Žiko, promeni se i godišnje doba od kad smo krenuli. Ješte, ješte. Malo grada, pa kažu, bit će i prvi sneg, valjda. Sve se promenilo u ovoj zemlji, pa i klima. Šta se promenilo? Pa mislim, nije se ništa promenilo. Pa vi bolje pamtite nego ja, da li se nešto menjalo ili nije. Pa to? Ništa. Ništa se nije promenilo. Ništa se nije na gore. Na gore? Nije ni na bolje. A na bolje? Ništa, na bolje. Pa ništa, to je ono. Samo vreme teče, jel? Jeste. I godine se gomilaju. Bolesti se gomilaju. Pa sve... nećemo ružnim stvarima. Pa, to je ono. Ali ja sam od vas čula mnogo zanimljivih stvari. Između ostalog, danas ste mi rekli ono zbog čega bi svaki čovek mogao da bude zadovoljan. A to je? Slatko, sladak unuk, fina ćerka i život koji nije utraćen. Da kažem, da ste cijelog života, zamislite, ustajali ujutri i išli na posao koji ne volite. A da. Da. Lepo je provesti život, ali tako stvarno da čovek sa radošću radi svoj posao. Bez obzira, možda budeš nastavnik, učitelj, profesor, autolakirer, bilo šta. Mora da se voli posao. To, bez toga nema ništa. I da budeš najbolji u onom što radiš? Da budeš među najboljima. Jeste bili među najboljima? Ja mislim da jesam. Ja sam zadovoljan. Sobom zadovoljan sam onim što sam radio, što sam uradio. Malo smo vas zamorili ovako ceo dan. Ne, naprotiv, bilo mi je prijatno vaše društvo. Lepo smo se proveli. Doviđenja. Doviđenja. Žika Milenković nas je napustio u 81. godini, ali uloge u serijama Kamionđije, Vruć vetar, Srećni ljudi, Porodično blago i mnogim drugim učinit će da ga ne zaboravimo.